često se dešavalo u krumpir, dešavalo se oko radice. To se znao i u hotelu, i na igralištu. Volali smo ga, vaspitavali, nas su vaspitavali. Niko nije mogao, ko se ne ponaša sportski, da igra radicu. To nije dobar čovek. Uzmite te generacije, ja sad isto gledam, isto klince, svi su pametni, dobri, treba to negovati. Tako dalje. Ja, ako ima neko pitanje, šta da vam kažem, koji su najveći uspesi radice? Uspesi su, jer smo 90. godine ušli u drugu ligu, kao treći klub u Srpskoj ligi, pa izbilo na bombardovanje i onda tap, tap, napravi se tamo zapadna grupa druge lige, nekim pogleda Raša, koja je to tačno, ko su tad bio trener, i mi, kao treći, uđemo u ligu. Prvi je bio Rudar iz Kostolca, drugi je bio Zrsk Valjevo, mi bili treći, Naco i Šapca bila četvrta, ja te četiri ekipe znam, pa učin. Znači, to je najveći uspeh Radnice. I ovo sad kad smo ušli u Srpsku ligu. Najveći uspeh je to. Igrali smo i u Leskovcu, igrali smo i u Bodu, igrali smo u Svilajnicu, igrali smo u Krševcu i tako dalje. To su prave stvari. A da vam nešto kažem, bilo je ispadeno iz lige. I moja generacija je to doživjela. Ja kad sam igrao fudbal, ispali smo najniži rang. I tako je bilo. Ali smo opet opstali, zahvaljujući Krupnju. Krupanj je mesto koje voli fudbal. Voli sport. Mene sad sam čuo da će da se ovaj tudiš od tebe da se održi, pa neće se održati. Mene srce voli za toga. Apelujem bi da odavne krene to. Da se taj turnir održi. Da se nađu ljudi koji će da radi i da organizuju taj turnir. Pa da vam kažem, najbolji period je generacija Mirka Jarca i Njanje. Sad da se oni igrali. Tad je Radac bio strah i cepet. Da sve kupaju. Kad krenu u Beograđani da idu druga srpska liga, kad je bila krenu, oni na celu izgubi utakmicu. Nema šanse da dobiju utakmicu, protiv nikad. Pa to je generacija koja je za mene bila najbolja. Ja sam i predložio predsedniku sadašnjeg kluba da Njanju tamo, za nagradu da mu dodeli, jer to su bili igrači. Ja ne mogu da igra u svakom ligaškom klubu tamo. On je bio novak u probi i nije prošao, jer grad prošao, nije teo da igra tamo i takav i takav. Mirko Jarac ima poziv mačka celog života. Kako god bio u Radnicu, on je mogo da igra u mačku. Svi su ga zvali. Bilo tu još igrača koji su igrali. Glavno, man klub, jedan od igrača. I tako dalje. Ali taj period, kad smo ušli u Posavsko-Podunavsku zonu, kad smo dali ovde Petrovcu na Mavi koji je ispao iz druge lige, ili to je bila Srpska liga Raša? Zona. Moguće da je ili zona. Kad smo dali Petrovcu na Mlavi ovde 5-0 ga dobili, pa smo onda igrali negde na ugu nerešeno, pa onda odajemo u Veliku Planu i pobedimo 5-3. 3-0 povede Plana protiv nas i mi pobedimo s 5-3. To su najbolji igre Radnice na strani kojeg se ja sećam. Nikad bolje na strani nismo igrali utakmicu. I sadašnja ekipa ne igra takvu utakmicu. Ali su bili dobri fudbalerčići tada, dobri igrači.